Dobro jutro, drugari. Po pitanju fronta ništa se posebno nije promenilo, mada ako gledamo srpske i ukrajinske medije, oni su zauzeli Rabotinu, probili su u Rabotinu prvu liniju odbrane Ruske federacije. Međutim, svima oni koji stvarno prate situaciju na frontu i koji znaju šta se dešava, jasno je da prva linija se nalazi tek iza Rabotina. Rabotino je u sivoj zoni, kao i Klešćevka i još neka mesta gde se vode borbe. Tako da trenutno nisu došli i kad bi probili, može svašta da se desi, kad bi probili prvu liniju odbrane, tek tamo počinje ozbiljan rat. Znači, ovo sve do sada što se trudili da zauzmu je onako, to je siva zona. Siva zona se u stvari i ne priprema posebno za odbranu. Jednostavno je dobro pripremljen teren da se uništava neprijateljska kako živa sila, tako i tehnika. A da, kad smo već kod Rabotina, da ne zaboravim, video sam tamo komentare, ljudi se čude, pa ako imaju, ako imaju 60.000 ljudi u tom pravcu, kako to da nisu zauzeli? Oni imaju 60.000 ljudi na tom pravcu, znači ne u Rabotinu, ne na jednom mestu, ne. Ti su ljudi razbacani na jako mnogo lokacija, u manje jedinice, nalaze se dosta daleko od naše artiljerije, ne može da ih, dohvati, i tuku ih naši isključivo sa aviobombama ili raketama ako ima mnogo ljudi ili tehnike na jednom mestu. Neće niko ispaliti raketu negde na skladište gde ima jedan tenk ili tako nešto. I oni to dobro znaju i razbacali su. Uglavnom, napadi se proizvode, znači prave, napadaju naše pozicije u manjim grupama. To su grupe od 10-15 ljudi maksimalno, znači što je bilo do sada, to je 200-250 ljudi. Nikad više od toga. Da, možda bi bila šansa da probiju tu liniju odbrane, da krenu kompletno sa svim tim što imaju tamo, da krenu napred i ko ostane živ ostane. Međutim, velika količina ljudi na jednom mestu, to je prosto katastrofa. Kod njih su i ovako gubici ogromni, a to bi bio prosto masakr. Tako da, da, 60.000 ljudi postoje, ali oni nisu tamo. Kao što, na primjer, ukrajinski mediji pišu o tome da je u pravcu Harkova-Kupjanska mi imamo oko 200.000 boraca. Naravno da ih imamo, međutim, oni se ne nalaze na prvoj liniji fronta. Oni su u pozadini i čekaju određeni trenutak kad će da se upotrebe za ono što naše komandovanje reši pravilnim na taj moment. Tako da, treba malo kompleksnije gledati situaciju, ne treba se baš za svaku reč zacepiti, treba shvatiti šta sam hteo reći. Mada većina je shvatila to baš tako kako sam rekao. Da, zašto zapisujem video ako se ništa posebno nije promenilo? Pa desilo se nešto posebno ove noći. Znači, prvi put je ukrajinska bespilotna avijacija krenula poprilično žestoko po našim gradovima unutar Rusije. Išli su, sad ću vas možda slagati, ne mogu vam tačno reći, znači avioni su leteli, ti bespilotni, u pravcu Moskve, zaustavljeno je bilo sletanje i poletanje na Vnukovu i Domededovu, dva aerodroma u Moskvi, zatim Belgorodska oblast, međutim 10 do 12 bespilotnika je poletelo u pravcu Pskova, tamo je Pskovski aerodrom, ima civilni aerodrom, ima vojni aerodrom. Po informacijama koje se ja jutros uspeo da pročitam, ali stvarno nisam nikog uspeo da pozovem da proverim šta je tačno, verovatno večeras kad se vratim kući to ću proveriti pa ću objaviti da li večeras ili sutra. Međutim, po neproverenim informacijama povređeno je 4 aviona IL-76, to su veliki transportni avioni i tako je to tačno, to je poprilično ozbiljan udarac. Na nekim sajtovima, ne znam, tamo pročitao sam kod Ruslana Ostaška ili ima još neki Igor Mislivec, tamo govore da su dva od tih 4 izgorela u potpunosti. Da li je to tačno ili nije, čekat ćemo zvaničnu izjavu ministra odbrane, ministarstva odbrane. Međutim,
nikome ne može, ali nikome ne može, ja dobro znam kako je organizovana protivvazdušna odbrana ovde, nikome ne može ubediti da su oni preleteli s teritorije Ukrajine do Pskova 600 km i da su zatim tamo pali na aerodrom. Znači, ili je pušteno s teritorije Rusije, ili je pušteno s teritorije Pribaltike. Šta je tu tačno, ne znam, vidjet ćemo kad bude zvanična izjava, međutim, ovakav napad još nikad nije bio. Kakve će posledice Ukrajina da snosi za to, to ćemo tek da vidimo, međutim, sigurno bez nekog veoma ozbiljnog odgovora to neće proći. Aerodrom je bombardovan sa tim bespilotnicima, to je tačno. Kakve su posledice, znači ovo što sam rekao za 4 aviona, to je sa Telegram kanala, jer stvarno rano je, još je jako rano ovde da bih mogao nekog da zovem da gnjavim zbog toga. Danas bi trebao da idem kući pa ću večeras sve to tačno znati i javit ću. Tako da, drugari, to su neke od novih informacija. Sve najbolje za sad, vidimo se.